Dobro jutro, ovo je Teologija za jutarnju kafu, moje ime je Beređ Dušan Bera, autor ove emisije Vodite. Pričamo o drugom misijskom putovanju, pa skuvajte kafu, čaj i otvorite vaše Biblije, potražite priču Pavla u Filipima, jer uskoro krećemo dalje. Prošle nedelje počeli smo da pričamo o događajima vezane za drugo misijsko putovanje. Došli smo do događaja u Filipima i Pavle i Sila slave Boga u zatvoru, okovi padaju sa njihovih nogu i sad ćemo čuti šta se dogodilo dalje i sve do kraja misijskog putovanja. Sa mnom je moj prijatelj Matej Delač. Matej, nastavljamo dalje. Gde smo stali? Hvala Bera, pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima. Nastavljamo dalje, dakle, pali su im svima okovi, kao što je Bera rekao, i kaže, tamničar se probudio, kaže ovde u 27. stihu, dakle, mi smo u 16. poglavlju dela apostolskih. Mm. Tamničar se probudio, kaže, kad je video da su vrata tamnice otvorena, poteže mač da se ubije. Mm. Dakle, rimski stražar koji ostane bez zatvorenika u zatvoru, već je izgubio glavu. Jasno, da će izgubiti glavu, i to pitanje na koji način, da li brutalno, da li će mu porodicu dirati, svašta je moglo da bude. On je mislio da je to najbolje rešenje, mada samoubistvo, po mom mišljenju, nikada nije rešenje. Da. On je mislio da su zatvorenici pobegli, i to je hteo da uradi, ali Pavle ga iz sveg glasa pozva, rekavši, ne čini sebi zla, svi smo ovde. Mm-hmm. Dakle, nevjerojatna svest apostola Pavla, šta treba da kaže u tako dve kratke rečenice, to je meni fascinantno kod njega. Mm. Ja nemam tu sposobnost da, ja se pravih se reči uvek kasno setim, kao što kaže jedna pesma, jel? Pavle je majstor reči, to smo već pričali. Tako da, tako u trenutku, tako jasne reči koje su zaustavile ovog čoveka, i on zatraži svetlost, tamničar, ulete unutra i kaže, drhteći od straha, baci se ničice pred Pavla i Silu. Dakle, on je bio u strahu, verovatno i zbog zemljotresa, i što je mislio da su pobegli. A kad je vidio da nisu, i kad je shvatio šta se zapravo desilo, možda i u strahu od Boga, odnosno Hrista za kojeg je znao da je sa Pavlom i sa Silom. Kaže, izvede ih napolje i reče, Gospodo, šta treba da učinim da se spasem? Mm. Pazite kako pitanje od jednog rimskog stražara. Dakle, on ili je već bio upućen o Hristu, na neki način, već čuo, možda ih je čuo u gradu, ili je prosto sad čuo dok su pevali sadržaj tih pesama, verovatno je govorio o spasenju na neki način. Moguće je. Da, nisam razmišljao o tome. Da budem iskren, nisam povezao. Opet kažem, ne možemo dokazati, ali možemo nekakve nagađanja zasnovana da izvedemo. Spasenje od čega? Šta je on mislio? Od čega mu treba spasenje? Mm. Dakle, nešto je morao na neki način znati, jel? Da. Nisam baš razmišljao stvarno. Logično je, nešto je morao znati, je postavio to pitanje. Možda čak i to surovo, od njegovog postupanja govori da je bio protivnik. Ali to sve sad hipoteze, ali očigledno nešto da zna. Super. Da. Tako da, spasenje od čega? Možemo spomenuti ukratko. Sveto pismo jasno poručuje da dolazi dan kad će Bog suditi svim ljudima. Sudiće za misli, za reči, za dela. Dakle, Bogu ne promiče ništa. On sve prati šta se dešava kod svakog čoveka. Znamo da će na taj dan pravično kazniti ljude za svaki greh. Isto tako, Sveto pismo jasno poručuje ono što je Pavle njemu odgovorio. A Pavle mu odgovorio, dalje to čitamo, kaže, veruj u Gospoda Isusa, ispašćeš se i ti i tvoji ukućani. Dakle, jasno Biblija govori da onaj ko veruje, i to ima u Evanđelju po Jovanu, onaj ko veruje u Hrista ne ide na taj sud, nego je prešao iz smrti u život. I to je ta poruka koju su Pavle i Sila propovedali, i zbog koje su bili spremni da čak i u zatvoru, u takvim okolnostima, slave Boga, i odma, čim su im spali okovi, prvo o čemu govore je upravo to, da spasu čoveka, prvo od fizičke smrti, zatim od duhovne, večne smrti. Tako da,
Ovaj, to je bio njihov zadatak, oni nisu odstupali ni za tren, to je fascinantno meni. Super. I kaže 32. stih, objaviše Gospodnju reč i njemu i svima u njegovoj kući, dakle. Mm. Vjerojatno su obrazložili detaljnije poruku koju propovedaju. I on ih je, kaže, uzeo tada, oprao im rane i kaže, odmah se krsti on i svi njegovi. Opet vidimo, odmah su propovedali krštenje i nisu čekali. Dakle, čak i ovaj čovjek koji nije bio pobožan po svemu što znamo, nije bio jedan od onih koji znaju možda Mojsijev zakon ili nešto iz Starog Zaveta, odmah su ga krstili. Sad, on jeste doživio čudo i verovatno su oni videli presvedočenje, iskrenu veru, jer kaže da ih on uveo u kuću, 34. stih, kaže, radujući se sa svojom porodicom što je poverovao u Boga. Oni su videli na njemu odmah da je to iskrena vera, iskrena radost, promjena u njegovom ponašanju, dakle da im je oprao rane, primio ih u kuću i tako dalje. I mislim, ono, često koriste ove stihove kao argument za krštenje beba, ali mislim da stvarno ne može da se donese zaključak. I jasno je da Pavle govori o tome da su ukućani čuli, da im je objašnjeno ukućanima, da se ukućani raduju i o tim ukućanima kaže da su kršteni. Znači, očigledno ljudi koji su čuli, razumeli i radovali se zbog onoga što se dogodilo. Mislim da je jako nategnuto, ne znam šta ti misliš, ali ja tu prosto ne vidim prostor za to tumačenje. Neki drugi stihovi, ajde, još i možemo, ali ovde stvarno nema prostora za nešto tako. Da, to je tema za sebe, ja mogu da se složim tu sa tobom u osnovi. Dakle, Lidin dom se ceo krstio, jel, svi ukućani, i to je obuhvatalo i sluge i robove, ako su imali i tako dalje. Ovaj, ali nigde ne piše da su oni imali decu, ovaj, bebe ili malu decu ili nešto tog tipa. Tako nesvesno, da. Tako da mi ne možemo na osnovu toga što se krstio ceo dom zaključiti da su krštena i deca pouzdano. Jednostavno, nema to osnovi. Nije dokaz definitivno. Šta je bilo dalje? Svanulo je, dakle to je sve bilo te noći. Svanulo je i kaže, pretori, ovi zapovednici grada, su poslali tamničaru liktore sa naredbom, opet dakle Luka vrlo precizno koristi ovaj, ta zvanja, i kaže, oslobodi one ljude. Tamničar je, kaže, obavestio Pavla i rekao, pretori su rekli da te oslobodim, idite sada u miru, a Pavle nije odmah rekao, super, idemo, nego je rekao, ne, istukli su nas javno, kaže, bez presude, iako smo rimski građani, što oni uopšte nisu pitali, iako je trebalo da pitaju, kaže, bacili su nas u tamnicu, sad hoće da nas stano izbace. Kaže, ne, nego neka sami dođu da nas izvedu. Dakle, on je očekivao da zapovednici tog grada dođu i da ih izvedu. I ove reči su im prenesene i pretori su, zapovednici grada su zaista došli kad su čuli da su rimski građani, jer kaže, uplašiše se, pa dođoše, izviniše se i izvedoše ih. Moleći ih da odu iz grada. Što pre odu iz grada, to je manja šansa da bude ovaj problem, jel? Za njih. Jer da su podneli tužbu, ovi bi debelo stradali. Međutim, po izlasku iz tamnice, oni ne odlaze odmah iz grada. Kaže, prvo odoše k Lidiji, videše se s braćom, ohrabriše ih, pa odoše odande. Dakle, on ne odstupa od svog, od svog zadatka. Da ohrabri crkve i da propoveda. Interesantno, već ima braće. Znači, u tom periodu mi ne znam koliko je trajalo, ali crkva je rođena već. Tako je. Da. I moguće da time što je otišao u Lidijinu kuću, je dao do znanja i tim pretorima, ove ljude ne direte, oni su sa mnom, sad vas imam u šaci, mogu da vas tužim bilo kad, ne znam kad, da li je zastarevalo, koliko brzo, to nisam istraživao, ali sigurno su bili u strahu i da na taj način Pavle pružio nekakvu zaštitu. Zaštitio crkvu, da ima smisla. Tako da su otišli iz Filipa. Sljedeća stanica im je bio Solun. Tu smo sad u 17. poglavlju dela apostolskih. Kaže, prošli su kroz Amfipolj i Apoloniju. Inače, u Filipima oni su zapravo... Filipi su, dakle, na putu u velikom koji se zove Ignjatijev put ili Via Egnacija, koja je od Drača išla skroz negde do Bosfora, ja mislim. Da. Vrlo, vrlo dobar i dugačak put i dan danas se mogu vidjeti delovi tog puta. I u Filipima može vidjeti i oznaku Via Egnatija. I u Solunu isto, to je bila glavna Solunska ulica, je bio zapravo taj put u centru. Oni su, dakle, tim putem prošli kroz Amfipolje i Apoloniju, stigli u Solun, gde je bila judejska sinagoga, za razliku od Filipa. Kaže, Pavle po svom običaju uđe k njima. I to je ono što se videlo i ranije na misijskim putovanjima, odnosno na prvom misijskom putovanju.
u tim gradovima gde je bio. Prvo idu u sinagogu iz više razloga. Prvo, zato što su tamo ljudi koji već čekaju Hrista. U načelu, Jevreji, čitaju Stari Zavet, veruju u Boga, znaju o Bogu i čekaju Hrista i on samo treba da im dokaže da Isus jeste Hristos. Drugo, tu su uvek bili pobožni Grci ili neznabošci, koji su tačka dodira sa svojim porodicama i sa Grcima šire. Tako da, Pavle, zato to bio njegov običaj. Da, misijska strategija, da. Vrlo, vrlo jasna, vrlo pametna, razrađena misijska. Strategija kaže da je tri subote sa njima, i ovo mi uvek bilo fascinantno. Kaže, on je s njima raspravljao o pismima, objašnjavajući i dokazujući. Tri vrlo specifične reči. I šta je on to govorio? Govorio je da je trebalo da Hristos strada. Zašto? Pa Jevreji su čekali Hrista, odnosno Mesiju, što znači pomazani car, vladar, koji će da ih oslobodi od koji će biti veliki politički vođa, koji će vratiti slavu Davidovog carstva, kad su oni bili osvajači praktično, kad su njima donosili danak, a ne da su oni plaćali kao u ovom razdoblju. Međutim, kad je Isus stradao, ljudi su se čudili. I čak i njegovi učenici su se čudili. Kako to? Tako da je Pavle njima dokazivao, Hristos je trebalo da strada, tako i jeste zapisano. I trebalo je da vaskrsne iz mrtvih. To je drugo što je on dokazivao. A taj Hristos je Isus koga vam ja objavljam. To je sažetak njegove poruke. Kaže, neki od njih su bili uvereni pa im se pridružiše, a tako i mnogo pobožnih Grka i nemali broj uglednih žena. I to ono što smo malo prepričali, dakle, Mojsijev zakon je bio prepreka ljudima da postanu i Jevreji. Često su u tim sinagogama, retki su bili pagani koji su postali Jevreji. To su uglavnom bili simpatizeri, vernici na neki način, ali nikad u potpunosti nisu, ili jako retko su u potpunosti prihvatali zvanično da se krste, jer to je bio obred kojim prihvatio judaizam. I evanđelje je imalo izuzetno jak uticaj na njih, jer su shvatali, pa nema te prepreke, mogu da priđem Bogu verom u Hrista. Da, i sam Hristos kaže da se nameće teži teret nego što nosi sami Jevreji kada kritikuje Fariseje. Pa da. Tako mi ne znamo šta je bio taj teži teret, ali očigledno je bio stvarno težak. Pa da, pa još radno ti precizni dodatni propisi. Da, da, da. Šta sve smeš u subotu, a šta ne smeš tačno i tako dalje, jel? Tako da, da. Međutim, kaže ovde u Solunu, Judeje obuze zavist. Pokupiše neke zlikovce sa trga, okupiše svetinu i zazvaše metež u gradu. Dakle, kod njih nije bilo labavo, što bi se reklo. Ne da su se malo bunili, nego kao i malo propala zarada, odmah batine. Tako ovi vide, aha, odlaze ljudi iz sinagoge, odmah ne biraju sredstvo. Zlikovci sa trga, može. Svetina da se okupi, da se napravi demonstracije, nema problema, metež u gradu. Navališe na Jasonovu kuću, tražići Pavla i silu da ih izvedu pred narod. Kaže, nisu ih našli, vjerojatno su se ovi sklonili na vreme, odvukli su Jasona i još neku braću pred gradske poglavare i vikali su, ovamo su došli oni koji su uzbunili ceo svet. I jako je zanimljivo to na više mesta, protivnici evanđelja zapravo pokazuju koliko evanđelje ili Hristos su uspešni. Tako su i Fariseji rekli za Isusa kad je ulazio u Jerusalim, ništa se ne može, ceo svet ode za njim. Oni su to rekli u očaju, a zapravo su rekli veliku istinu, tako i ovo sada. I spomenuti Plinije kasnije isto slično govori, svi odošli u hrišćanstvo, no ne zna šta da rade. Kaže, svi oni rade protiv carevih uredbi, jer govori da postoji drugi car, Isus. I opet vrlo lukavo formulisana, hoće da obore cara, diraju cara. To nije smjelo Rimljanima da se dira. Tako da su se gradske vlasti uznemirile, oslobodili su ih te kad su uzeli zalog od Jasona i te braće. To je vjerojatno su ovi morali da daju novac kao jemstvo da Pavle više neće propovedati. Nešto tog tipa, ne znamo tačno. Kaže, čim je pala noć, braća poslaše Pavla i silu u Veriju. Verija je nekih 80 km južnije. Isto možete pratiti na toj istoj mapi Solun i Veriju, ko prati u svojoj Bibliji. Kad su stigli tamo, uđoše opet u sinagogu. Dakle, isti princip. Kaže 11. stih, i ovo mi je isto fascinantno. Ljudi su tamo bili plemenitiji od onih u Solunu.
šta Luka misli kad to kaže? Pa kaže, veoma spremno prihvatiš reč, to je prvo. I drugo, kaže, svakodnevno su istraživali pisma da vide da li je tako. Mm. I mnogi od njih poverovaše. I ponovo, mnogi ugledni, mnogi Grci i ugledne Grkinje. Ono što je meni u Pavlovom pristupu fascinantno, dakle, on je, kako sam malo pre nabrojao te reči, on kad uđe u sinagogu i kad propoveda, on raspravlja, što znači on sa nekim, on nešto kaže, pa neko nešto kaže kontra ili postavi neko pitanje. On je objašnjavao, dakle, odgovarao na pitanje i obrazlagao, i dokazivao, neko je rekao, daj mi dokaze. Onda je, dakle, to je radio u Solunu, onda je došao u Veriju i oni su svakodnevno istraživali pisma, to da traje danima, istražuju da provere da li to što on priča istinito. I on to dozvoljava. Mm. To je meni fascinantno. On nije nastupio autoritativno i rekao, znaš šta, ja sam apostol. Ja sam imao viđenje Hrista. Meni je Hrist rekao, propovedam to i to, ako je meni Bog rekao, ko si ti da se raspravljaš sa mnom? Ne, možete tog pristupa. Ne. On je rekao, evo, ovo je poruka. Hoćete da proverimo? Ajde, evo, pokazat ću vam, dokazat ću vam. Istražite sami u pismu i ja mislim da to je jako, jako važan princip. Da, da, i još fascinantnije kad razmisliš da je Bog takav. Da. Da, je Pavle slika je Boga. Yes. Na neki način, ali da je Bog takav da kaže, evo, proverite, evo, istražite, ispitajte, iskušajte me kad Bog kaže. Mislim da je to, taj baš slika Pavla ukazuje na Boga, znači, koji je takav. Evo, probajte. Pa jeste. Mm. Tako da crkva definitivno vidimo da nije mesto da treba mozak se ostavi na vratima kad se ulazi. Mm. Ne. Treba spremno prihvatiti reč. Kad smo sigurni da je nešto Božja reč, prihvatamo to spremno, cijelim srce. Ako nismo sigurni, Bog nema ništa protiv da ispitamo. Ispitamo, da proverimo. Niti bi vođe trebalo da imaju nešto protiv. Da. Tako da, meni to fascinantno. Slažem se. Tu delimo mišljenje totalno. Dakle, u veri je bila situacija mnogo bolja do jednog momenta. A to je, kaže 13. stih 17. poglavlja, kaže, kad su Judeji iz Soluna doznali da Pavle i u veri objavljaju Božju reč, dođoše pa i tamo podjariše i uzbuniše narod. Mm. Dakle, koliko su oni bili zagriženi, to je neverovatno. Da u ono vreme budu spremni, ajde idemo 80 km da ih jurimo. Nema veze što su otišli odavde, idemo da ih potrebamo još dalje. Pavle je to razumeo zato što je on bio takav. On koliko je bio žestok kao progonitelj nekada, sam progonio crkvu, toliko je sada bio isto toliko svom snagom za Hrista, za evanđelje, za izgradnju crkve, tako da to zlo koje je činio, Bog je preokrenuo stvarno na fantastičan način u njegovom životu. Kaže, poslali su braća Pavla u Primorije, iz Verije, dakle u Primorije, to se isto vidi na mapi, da li je otišao brodom kao što ova mapa u savremenom prevodu prikazuje ili je išao nekim priobalnim putem, ne znamo. Da li je otišao omiljeno leto vešte naših Novosađana, Keterini i oblast Paralije odatle. Tako da, tu su ga negde odveli, ne kaže da se kupao, ne znam, možda jeste. To je to, Leptokarija i ta varijanta, Nepori, znači to je to. Ko ne može Lefkada, dobro i kada. Dobro i kada. Odveli su ga u Primorije i odande je otišao u Atinu. Atina je bila intelektualni centar Rimskog carstva u to vreme i dalje, dakle, sva ona tradicija grčke filozofije i dalje je bila tu. Politički nije bila posebno značajna jer su Rimljani tada vladali, ali intelektualno itekako da. Inače, da se vratim samo na kratko u Solun. Solun je bio ogroman grad, 200.000 ljudi, po standardima onog vremena ogroman grad, grad gde su se doseljavali ljudi sa svih strana, čak i Germani i svi mogući pagani iz okoline, tako da je to bio i luka i trgovački centar, izuzetno velik, blizu je bila i velika ravnica gde se proizvodila hrana u velikim količinama. Tako da je osnovati crkvu u takvom centru, to je isto deo Pavlove strategije. On ide po većim gradovima, odakle zna da ljudi dolaze iz okoline u velikom broju i zna da zbog trgovine i drugih razloga ljudi putuju mnogo okolo.
po okolini. Tako da osnovaš i crkvu u takvom centru, ne mora se zavlači on u svaki gradić, zaselak i tako dalje. Tako da isto deo njegove strategije pa da, je vrlo... Pa vrlo i samo znači... Verijena je gnjati odos. Ali jeste. Ono krako koje vodi za Igumenicu, znači taj drugi krak koji seče celu Grčku na pola prema ovom Jonskom moru. Tako da totalno prati neke strateške linije. Pa da, tako da verovatno to ono što kaže, kad se ispunilo vreme, Bog je poslao svoga sina, rimski putovi su verovatno bili deo to ispunjenja vremena. Dobro, da vidimo dalje. Dakle, on je došao u Atinu, Sila i Timotej, koliko vidimo, su ostali u Solunu, i on ih je čekao u Atini i kaže, bio je ogorčen jer je vidio da je grad pun idola. Neki kažu da je čak bilo i do 30.000 raznih bisti, kipova i svakak idola u Atini u ono vreme. Sve zamislite, 30.000 i u ovako velikom gradu kao što je, kao što je, na primjer, Novi Sad, to bi bio svaki čošak. A kamoli u ono vreme, onako malom gradu za ove pojmove današnje. Kaže, primili su zapovest da Sila i Timotej što pre dođu k njemu, pa su otišli, a Pavle je dakle bio ogorčen. Opet je bio u sinagogi i raspravljao je s njima, sa judejima tamo i sa pobožnim Grcima, a kaže, svakog dana na trgu sa onima koji bi se tamo zatekli. I to opet deo njegove strategije. Pošto je bilo popularno da se raspravlja na trgu, to su radili filozofi u ono vreme, on je rekao, dobro, onda ću ja da upotrebim to, taj način koji je njima prihvatljiv i nije im nov, nego nije im stran, da prenesem svoju poruku. Tako je, dakle, ušao u raspravu sa nekim filozofima, kaže, sa epikurejcima i stoicima, i jedni su rekli, šta ovaj brbljavac hoće da kaže, ova reč brbljavac je zanimljiva, označava vrapca koji skuplja semenke. Imali su osjećaj kao da on, aha, skupio jednu ideju vamo, jednu tamo, sve to nekako povezao i sad pokušao da nam proda neku priču. Očigledno ga nisu slušali baš jasno, odnosno baš pažljivo, i nisu baš jasno shvatili što će da kaže. I drugi su rekli, izgleda da objavljuje tuđe bogove. Dakle, nije im baš bilo skroz jasno šta on govori. Kaže, on je propovedao evanđelje o Isusu i vaskrsenju. Dakle, on nije propovedao ništa drugačije nego inače. Tako da su ga uzeli, odveli ga na Areopag, dakle, samo središte filozofije onog vremena, i tamo su mu rekli, možemo li da znamo kakvo je to novo učenje koje iznosiš. Kaže, puniš nam uši nekim čudnim stvarima. Hoćemo da znamo šta je to. Kaže 21. stih da svi Atinjani i stranci koji su živjeli među njima nisu provodili vreme ni u čemu drugom osim u pričanju i slušanju novosti. Mislim da se nije puno promenilo od onda. Mislim da smo dosta usvojili atinski način života. Ima toga. Ali dobro, ko je mogao tako, a ko je morao da radi, on je radio, vjerojatno nije slušao baš tako puno. Kaže, Pavle stade nasred Areopaga i reče, Atinjani, po svemu vidim da ste veoma pobožni. I sada imamo propoved izloženu, sažetak njegove propovedi, kako je u to vreme izgledala propoved upućena ljudima koji uopšte ne znaju Stari Zavet. Ljudima koji nisu Jevreji, ljudima koji imaju filozofsku pozadinu. I on kreće od toga da ih pohvali. Aha, vidim da ste pobožni. Dok sam obilazio grad, razgledao vaše svetinje, kaže, video sam jedan žrtvenik na kome piše nepoznatom Bogu. Dakle, on je uspeo u tom moru i dola da nađe nešto za što može da se uhvati i da kaže, evo, odavde ću da počnem, ovo im je poznato. I to je vrlo, vrlo pametno. Dakle, ako propovedamo poruku, moramo krenuti od poznatog, i to je osnovno u svakom učenju. Krećeš od poznatog i nadovezuješ, povezuješ sa nepoznatim. Tako da i Pavle to radi. Kaže, ono što vi ne poznajete, a poštujete, to vam objavljujem. Šta je on rekao njima o Bogu? Prvo kaže, Bog koji je stvorio svet i sve u njemu. Dakle, prvo, Bog tvorac. Drugo kaže, on je gospodar neba i zemlje. On ne prebiva u hramovima sagrađenim rukom. Dakle, Pavle će da im kaže, Bog kojeg ja propovedam nije kao grčki bogovi, nije tako ograničen kao što su oni, nego je mnogo, mnogo veći. Kaže, niti ga ljudske ruke poslužuju kao da mu je nešto potrebno. Opet, vrlo jasna razlika sa grčkim bogovima. Kaže, on je taj koji svima daje život i dah i sve drugo. Od jednog čovjeka stvorio je sve narode da se nasele po svoj zemlji. Dakle, on sad njima priča, tu da kažem, od početka Biblije kreće, jel, Bog je stvoritelj. Bog je gospod koji je stvorio čoveka.
i sve narode praktično, i kaže odredivši vremena i međe njihovog naseljavanja. Drugim rečima, sve je u njegovim rukama. Sve ovo što se dešava, sva osvajanja, promjena vlasti, promjena granica, sve je u njegovim rukama. Kaže, odredio im je međe da traže Boga, ne bi li ga nekako napipali i našli, iako nije daleko ni od jednoga od nas. Mm-hmm. Dakle, ono što jevreji pretpostavljaju, svaki jevrejin u sinagogi, Pavle ovo nikad nije morao da priča u sinagogi, jer svi jevreji, čitajući Stari Zavet, već sve to veruju. Sve to znaju i sve to veruju, ali Grcima mora da krene bukvalno od početka. I on to i radi. I njemu to nije bio problem. Nego on dalje citira njihove pesnike, i postoje rasprave koji su pesnici u pitanju, nećemo ulaziti u to, ali on citira neke grčke i rimske pesnike i kaže, jer u njemu, u Bogu, živimo i mičemo se i jesmo. Kao što rekoše neki od vaših pesnika. Njegov smo rod. Što Biblija isto govori, dakle, čovjek je stvoren na Božju sliku. U tom smislu, Pavle, može da citira ove pesnike. I to je zanimljivo. On je našao odlomak iz grčkih pesnika koji sadrži istinu. Mm-hmm. I to je upotrebio da propoveda evanđelje. Da. Što ne znači da bi se složio sa svakim redom poezije koje je taj pisac napisao, koje taj pesnik napisao, sigurno ne bi, ali našao je određene redove koji sadrže važnu istinu i to je upotrebio. Da. Ja, mislim, ja sam čitao, ne znam da li čitao o večnost njihovim srcima, eternity in their heart. Antropologija, to mi je bilo iz predmeta antropologije, gde se zapravo povezuje ti pesnici, posebno Epimadnes, sa žrtvenikom nepoznatom Bogu. Da čak Pavle ide dublje, da zna priču o nepoznatom Bogu, o nekom događaju koji se desio u Atini, kako su oni to, kad je bio kuga, ništa nije zaustavilo, dok Epimadnes nije rekao da se postave žrtvenici nepoznatom Bogu, jer smo ga uvredili. I sada Pavle se hvata za tu priču koju Atinjani znaju, tako taj autor barem iznosi. Tako da možda i to neka opcija tumačenja ovog stiha. Da, ima neke logike, ali ne znam, nije mi poznato. Pogledaj, interesantno je. Interesantno. Da, pogledat ću zanimljivo. Jer ja sam našao na objašnjenje da su Grci se prosto plašili bogova i da bi umilostivili sve bogove i koje znaju i koje ne znaju, pravili su... Da, duše, ovaj samo vezuje za konkretan istorijski događaj vezan za te žrtvenike. Specifično bi baš bilo zanimljivo pogledati. Da. Pavle dalje kaže... pred kraj svoje propovedi kaže, pošto smo dakle Božiji rod, ne treba da mislimo da je božansko biće slično zlatu, srebru ili kamenu, ili da je tvoreno na ljudske veštine i mašte. Dakle, mnogi ljudi u to vreme, što meni uopšte nije jasno kako, su smatrali da to drvo ili kamen ili zlato kojeg je napravljen kip, da je to Bog. Potpuno apsurdno, ali ljudi su masovno to verovali. Proroci starozavetni se ismevaju i postoje satirični odlomci u tome kako čovjek odlazi u šumu, obara stablo, seče ga na pola, jednu polovinu daje za vatru, hranu. To, zanatlije da napravi kip kojim će da se klanja, a ostatak daje ženi da ispeče hleb i tako dalje. Ali eto, takva su bila vremena. I Pavle im kaže, naravno da Bog nije takav, naravno da je Bog stvorio sve, da je on gospodar svega, da mu ne treba ništa, nego on nama daje sve i on je blizu. I kaže, ne uzimajući u obzir vremena neznanja, Bog sada zapoveda svim ljudima na svakom mestu da se pokaju, što, ako je on njima govorio na grčkom, sigurno jeste, verovatno upotrebio reč koja znači promeniti način razmišljanja, a ista ta reč bi u razgovoru sa jevrejima značila da promeni način ponašanja. To su dva, na kažem, naglaska, jer pokajanje je jedno i drugo. Pokajanje je promeniti način razmišljanja i reći, aha, Bog ne želi ovo nego ovo što ja radim nije ispravno. Promenit ću i način razmišljanja, ali i ponašanja. U Starom Zavetu je naglasak bio na promenu ponašanja, u Novom Zavetu je naglasak izborom grčke reči na promeni prvo razmišljanja, a onda i ponašanja. Jel? Tako da, pokajanje zapravo je upravo to, okretanje i u mislima, i u rečima, i u delima. Od svog grešnog puta ka Isusu Hristu, zapravo i prihvatanje Isusa Hrista kao puta, životnog puta. Tako da, Bog zapoveda, znači, ljudima na svakom mestu, i dan danas, ova poruka i dan danas istinita, Bog sada zapoveda svim ljudima na svakom mestu da se pokaju, pošto je odredio dan kada će pravedno suditi svetu preko čovjeka koga je odredio, to jest Isusa, o kome je svima pružio dokaze vaskrsnuvši ga iz mrtvih.
I to je sad zanimljiv moment. Kaže, kada su čuli da pominje vaskrsenje iz mrtvih, jedni počeše da se rugaju, drugi rekoše, o tome ćemo te drugi put slušati. A da. I... Da, filozof je nepremostivo prepreka vaskrsenje. Kako telo koje je korumpirano može biti nešto dobro. Pa da. Tako da, uglavnom po platonskoj nekoj ovaj, misli, duša je u telu kao u zatvoru i kad umre, oslobođena je. Mm. Zašto bi se vraćala, jel, i tako dalje. Očigledno su ga na brzinu i površno shvatili i nisu hteli da ulaze previše, ali jednostavno to je bio njih okidač da počnu čak i da se rugaju. Dakle, ugledni filozofi, jel, počinju da se rugaju. Ali, kaže, ipak neki mu se pridružiše i poverovaše. Među njima Dionisija Areopagita. Filozof, očigledno. Očigledno, čim je bio Areopagita, dakle on je tamo redovno bio na Areopagu, na tom brdu. I žena po imenu Damara, u kojoj postoje razne teorije koje je bila, ali u Grčkoj pravoslavnoj crkvi danas se i Dionisije i Damara ovaj, su kanonizovani kao sveci, jel? Da, da, da. Tako da su oni poverovali, za Dionisija se smatra da je bio prvi episkop Korinta ili Atine, nije skroz sigurno, postoje neki istorijski zapisi, ali nije sigurno. Tako da Jevrejima je bila sablazan Hrist koji strada. Grcima je bila sablazan Hrist koji je vaskrsao. Vaskrsao, tako je. I to su dve ključne, dva ključne elementa poruke Evanđelja koja su nalazila na otpor. E sad, odlazi u Korinta, tu bi sad morao malo i da ubrzamo, pošto vreme da završimo ovu emisiju. Jeste. Znači, Pavlo odlazi u Korinta i tamo je stvarno dugačak jedan period njegovog, koliko si rekao, 18 mjeseci. 18 mjeseci, puno tu ima da se kaže. O šta bi rekao da je nekako suština njegovog boravka tamo u Korintu? Okay. Da onako što bi istakao kao ključni element tog tamo boravka. Dakle, opet, prvo je raspravljao u sinagogi, to je bilo prvo. Mm. Kad su došli Sila i Timotej, oni su očigledno preuzeli deo posla koji on između ostalog radio, izrada šatora je bio njegov zanat. On se tamo povezao sa Priskom i Akilom koji su isto to radili. Dakle, izdržavao se tako što je radio pritom na svojim putovanjima. Kad su stigli njih dvojica, vratno su oni više preuzeli da zarađuju, a on se, kaže, posvetio više reči. Tako da vidimo tu važan princip. Je tu pisao Solunjane poslanicu, šta je tvoje mišljenje? Da, on je iz Korinta pisao poslanicu Solunjanima, barem prvu, a možda i obe. Ja čak razmišljam da je možda bio ohrabren vestima iz Soluna, kada čitamo prvu Solunjanima, koliko je zapravo on poletan posle tog pisma koje dobija, da je dobio nekako posle onog šoka Atine, odjednom je ohrabren, evo, Bog je učinio veliku stvar u Solunu posle njegovog odlaska. Jer on kaže, tamo u prvoj Solunjanima, kaže, ja mislim da je rekao, sada stvarno živimo pošto vi čvrsto stojite da, u Gospodu, jer se on plašio da... A slažemo se onda u tumačenju. Da, tako da, definitivno prvoj drugoj Solunjanima iz Korinta, bar prva sigurno, ali verovatno i druga, da nije bila velika razlika. Tako da, on je propovedao prvo u sinagogi. Međutim, neki su, kaže, se protivili, vređali ga, čak nekde kaže i da su neki hulili, verovatno na Hrista. On je, kaže, otresao svoju odeću, dakle prašinu sa svoje odeće, jel, i rekao, vaša krv na vaše glave, ja sam čist, od sada idem paganima. I tu vidimo da on je propovedao istrajno do jedne tačke kada oni počinju da vređaju Isusa i tu neće više da pređe preko toga i on odlazi. Jednostavno smatrao je da je ponudio im priliku, da im je rekao sve što ima da im kaže i okrenuo se paganima. Tako da je otišao, kaže, ušao u kuću jednog pobožnog čoveka koji se zva Titije Just. Dakle, opet baza, mora da ima bazu, da bude kod nekoga. Odmah do sinagoge. Kaže, poverovaše i krstiše se mnogi Korinćani koji su ga čuli. Između ostalog i starešina sinagoge. Vidimo da je Pavle tu bio ipak u nekakvom strahu šta će biti. Jel? Ohrabren, da, ali kaže, jedne noći je Gospod došao u viđenju i rekao mu, ne boj se, nego govori, nemoj da učutiš. Ja sam s tobom i niko te neće napasti ni naneti ti zlo. Dakle, on je nosio taj strah, nije on bio, opet kažem, čovjek od krvi i mesa. Da, da. Dakle, on kogod je to sve podneo, ipak ga je hvatao strah. Tu je još zanimljiva jedna tačka s kojom ćemo polako završiti. Nakon godinu i po dana u Ahaju je došao, dakle tu oblast gde je Korint, je došao
prokonzul Galion i Judeji su navalili na Pavla, izveli ga pred sud, pred tog Galiona i hteli da ovaj, se sude. Međutim, Galion je to odbio. Iako je, kažu, važno što je on to odbio u tom momentu, jer da on primio njih na sud, on bi shvatio da hrišćanstvo i judaizam nisu ista religija. Judaizam je bio zvanično prihvaćena, mislim, zakonita religija. Nije bila zabranjena. Hrišćanstvo još nije bilo. I da je on shvatio da tu postoji razlika, progon hrišćana bi počeo mnogo ranije. Tako da je on to... Galion je inače zanimljivo istraživati. Zanimljiv je lik, ali nećemo se dići u te detalje. I Korint je fantastična priča. To jedno može... Samo Korintu, sve što tamo ima, to je neverovatno. Grad od 500.000 ljudi, dakle, neverovatna ogromna... I utjecaj na hrišćanstvo, na Pavlovo razmišljanje, baš izrazito onako. Tako da nakon toga, on je ostao još neko vreme nakon tog suđenja, odnosno ne nakon suđenja, nego pokušaja suđenja, jer suđenja nije bilo, kao što smo rekli, odlazi za Siriju sa Priskom i Akilom i kaže, stigli su u Efes, on je tamo na kratko ušao u sinagogu, raspravljao sa njima, oni su ga molili da ostane, on je rekao ne, vratit ću se ako Bog hoće, i otišao, doplovio u Kesariju. Zanimljiva luka koju je Irod Veliki gradio svojevremeno, gde je živeo Filip Evanđelista, otišao u Jerusalim, pozdravio crkvu i onda je otputovao u Antiohiju, odakle je i krenuo, Antiohiju Sirijsku, i to je dakle bio kraj drugog misijskog. Dobio su raport o tome kako je crkva izgrađena, a interesantno, čak i tako kratak boravak u Efesu je posle se pokazao jako plodonosnim, jer je crkva već bila rođena kada je drugi put došao tamo. Tako je. Hvala ti puno, ja sam stvarno uživao u ovom pregledu, onako i da se podsjetim i možda mi je najinteresantnije da zapravo to drugo misijsko putovanje, da svih putovanja njegovih. Ovo je bilo Teologija za jutarnju kafu, hvala ljudi što ste bili sa mnom i smatrene. Vidimo se za nedelju dana kada pričamo o trećem misijskom putovanju.